Kako da se koncentrišemo u namazu, da nam misli, pošto nam misli često odlutaju. Kaže, ja, kada mi se desi to, ustanim i ponovim namaz, je li to ispravno? Nije ispravno ponavljati namaz zbog toga što su nam u namazi odlutale misli. Svakome se od nas dešava da mu misli u namazu odlutaju, ali se čovjek treba koncentrisati, truditi, pokušavati na što potpuniji način klanjati namaz. Ali ponoviti namaz samo zbog toga što su nam misli u namazu odlutale nije ispravno, tako da čovjek treba da se trudi, da pojača svoju koncentraciju. Moj savjet je da nađite knjigu Namaz radost oka moga. Treće poglavlje govori samo o tome, o praktičnim metodama kako jačati koncentraciju u namazu. Ali ako bi se desilo da čovjek klanjao je namaz, a njegove misli su u namazu šetale i nije se mogao koncentrisati, neće čovjek takav namaz ponavljati.